Raskovića, Dina 14. Traži će da odzide i dole na vladu, to preuzima. Razumeš? On izlazi, kogod izađe u širinu, vlada brani s polja i dalje brani oko naše principe. Druga stvar, rekao sam, Gaša skače sa ove strane ovde, strahim da staneš leđima prema nama ovde, ovako Gaša skidaš ovde ka njemu, vlado, počne se puži, on već time stane između njih, preko pola između njih, znaš gde smo, mi smo ovde sad. Preko pola, ako Gaša skida, da Strahinji beži u čin podbaci, Srija beži u kontru, probaća ti baci lopas. Dalje, prvi sledeći dan, prvi napad, smo rekli, igraju s prvi strane Branić, ove strane ovdje Branić, šta ti miraš? Branić i Gaša prvi napad u Evo, gdje tu si, Strahinja prima taj pas ovdje. Idemo dole, prođemo, Gaša i Branić uručenje, a dvojci učenje. Ti ne priče sa sudijama, ajde. Sudijama ni reč, bukvalo ni reč, bukvalo. Oni će da pričaju neko. Ne može ovaj nespoj uslisati. Iznad svega! Bilo, ajde, momci.